Za mene to znači dosta, zato što mnoge stvari koje, mnogi mitove smo ovde pobili koje su uopšte poznati, koje su uopšte prihvaćeni od strane ljudi, a i mnogo toga novog sam saznao što može dosta da mi koristi svako ne može povrdu. Bilo je jako zanimljivo, moja grupa jako mi je bilo zanimljivo sa njima i sve, mogli smo da pitamo svemu što nas je zanimalo, sve što nam nije bilo jasno i prošlo je bez problema. Reci nam, šta je to što si novo naučio? Šta je to? Naučili smo, odnosno ja sam naučio, šta konkretno da radim ako vidim, ako ređem na čoveka bez svesti ili ako dođe do neke saobraćajne nezgode ili uopšte neke nezgodne, kako mogu da pomognem i kako adekvatno da mu pružim prvu pomoć pre nego da stigne hitna pomoć. Ako je u pitanju drvljenik, da li je takve obuke bilo? Da, bilo je. Bilo je takve obuke. I? Šta je dakle još važno, pored toga da se ono što znanja imaš, ali je važno još nešto sve u tome? Recimo pribranost. Da, svakako. Svakako da, na to smo nam posebno obratili pažnju, da mi treba da budemo pribrani zato što mi možemo da spasimo tom čoveku život, jer smo tu prvi koji prilaze u pomoć.